Sve to i ja smo ljudi u godinama i ovo ugrožava naše zdravlje. Tako je, ja evo imam i potvrdu. Aj, Mičito, ugrošću ja vas i jednog i drugog ako istog trena ne počnete raditi. Uzmi tu pilu u ruke i kreni. Pet, moj. Ostat tu pilu da mi stak. Vidiš da ona luda. Ma on je, ću ni ja odustat, Boga mi. Ne može ona nas svako maltretirati. Prijavit ja nju inspekciji rada. Sve mi se nešto čin da nećeš. E, samo me gledaj. Jesi ti svjestan što bi mogu izgubiti? I kuću, i imovinu, i sve. Eto! Ma Mile, ja ne mogu riskirat. Rekla sam ti da nećemo dirat pivu. Nećemo, dogovorili smo. Ostaću bez kuće, Mile. Ma kako moš ostati bez glave i bez kuće? Da mi njih pa pustim. Zašto? Taj, stari su nikakvi, on niš koristi od njih, ono još će nas tužiti na kraju. Oni jesu stari, ali su žilavi. Samo zabušavaju, ljeni su, nije im ništa. O, kako me prelomilo, Milo. Pa sam treka da ne diraš tu vražju pilu, ha?